Zipa svima ljudi, ja sam Luka, dobrodošli u još jednu epizodu na kanalu. Danas je konačno došlo vreme da snimamo Q&A i da snimamo uglavnom klip. Čovječe, ne shvatate, ja sam previše srećan jer konačno snimam. I ovo je GTA sa Q&A, znači snimam i GTA i Q&A isto vreme. Tako da ovo su sve pređene misije, tu imamo auta neka. Tako da, izvinjavam se što dugo nisam snimao i sve. I bolje se čuje, bolji kvalitet. I nadam se da će tu da bude pitanja. Dok diktiram pitanja, pošto su mi, nemam trenutno telefon sa mnom, mi je pokvaren, pa sam napisao pitanja na papiru, pa dok ih pišem, dok ih čitam, nadam se da će biti tu negdje na ekranu. Tako da, eto, možemo da krenemo, samo da pomerimo ove papire. Ok, prvo pitanje za danas glasi je Dimitrije Mihajlović, što baš i nije pitanje, otpevaj neku pesmu. Pa ako insistiraš, samo na mene, nadam se neću dobijem copyright. Samo na mene. Drugo pitanje za danas glasi Luka Petrović, da si neki lik iz igrice koji bi bio osim likova iz GTA i zašto? Ja bi bio iz Saints Row igrice, Saints Row 4, on je lik koji super brzo trči i ima super jump i stvarno je previše dobro i to brutalno tako. Ne znam kako se zove, ali bi trebao da budem on. Tako da, to bi lik iz Saints Row 4. Treće pitanje za danas glasi, to jest Lazar Ilić, koliko imaš godina? Cetli. Peto pitanje glasi, koja ti je omiljena igrica od Luku Zdravkovića? Pozdrav tebi Luka, za sve pozdrav. Dobro, moja omiljena igrica je, pa ne znam sad tačno ti kažem, ali uglavnom igrica koju sam odavno igrao i to jeste GTA San Andreas, igram je od 3 godina, to su neke counter igrice i tako to. Tako da za sada je možda na prvo mjesto GTA, tako da. I da, ima 7 pitanja, to baš i nisam rekao. Sljedeće pitanje glasi od Marka Đorđevića, koliko dugo snimaš? Pa, ja iskreno ti kažem, jedno snimam godinu, dve, ali nisam dugo snimao, ne vidim razlog, jednostavno nisam, ali to će se skoro promeniti jer ću početi od sad da snimam to baš češće. Samo mi vi recite šta da snimam i da li da izbrišem GTA 5, pošto ne mogu da ga snimam, a jedva i da igram. Tako da, ja ću ga izbrisati, ali kad ga prekucam, a blizu sam tome. Pa nisam baš blizu, 30 i nešto posto mi je pređen, još uvijek nisam ni maske otključao. Sljedeće pitanje je Strahinja Trajković, kad će kraj klipa? Pa za jednom 5 minuta. Jer bi ovo stvarno bio kratak klip, jedno previše kratak. Ja ću danas da vam bonus igranje GTA, jer dugo nisam snimao, jedno previše dugo. Tako da nisu baš 7 pitanja, mislim da su 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pitanja. 7 nisam ubacio od Luku Petrovića, to je, nemaš neki oklop od čega bi bio napravljen Black Titanium, brate. On je izmislio neki Black Titanium i hoće da napravi igricu od to. Ali ta igrica ne može da se napravi na Scratch gdje mi pravimo igricu. Tako da, ja ću da napravim igricu i pokazat ću vam je. Ako vi želite, pokazat ću vam kako da je napravite. To je ping pong, ono znate, loptica ide gore dole i napravit ću u Scratchu i pokazat ću vam ako želite kako da je napravite. Inače, sad, Black Titanium, to je bonus pitanje koje nisam ubacio, to je Luk Petrović. Inače, pozdrav za sve ove ljude, ove što su mi, to jest moje bradersi, što su mi stavili pitanja, pozdrav za sve vas i da.
Inače ovaj Q&A za 2000 pregleda i za ovo. Za 2000 pregleda... za 2000 pregleda i za 75 suba, za 76 suba, hvala. Dugo nisam snimala plus 76 suba, 2000 pregleda. Wow. Moram da se redim nešto. Tako da, možda da snimamo... Možda da snimamo sad easter eggovi. Neke stvari koje sam ja pronašao i neke stvari koje sam uradio. Zabio sam se u zid. Autom u GTA San Andreas. I uradio sam salto unazad i stao sam na točku A. Ne znam kako sam to uspio, ali nisam snimio i bio bi dobar tag live. I ja sam se toliko iznervirao da sam izbrisao GTA pa sam ga opet dobacio. Danas ćemo da pokušavamo nešto nemoguće, da radimo neke stvari stuntovo GTA. Tako da možda ćemo da iskačemo sa Mount Chiliada. A možda ćemo da igramo nekad GTA 5, ako mogu. A verovatno ne mogu. A kada bi igrali GTA 5, onda bi igrali prvu epizodu prosječno s Trevorom, dok ne nadogradim malo Gigabyte RAM. Tako da, sad ću da pokušam nešto. Aktivirao sam Repazha cheat i pokušat ću nešto. Ovo neće, ne ide kako sam zamišljao. Ovo stvarno ne ide kako sam zamišljao. Znači, nemoguće je. Dobro ljudi, sad ću vam pokazati kako ja to vozim. Špum! Dobro, vreme je da vam pokažem stvarno kako ja to vozim. Evo, uverite se i sami kako ja to vozim. Ovo nije planirano, beži. Izripuj bre. Ne, ovo je neplanirano. A daj. Ako što da pokazat ću vam kako da ubacite modove. Baš ove koje ja imam. Speedometar za brzinu, koliko idete i bilo šta tu stvari neke. Nisam zaboravio, i za telefon. Da, ovo je prosječan telefon, samo što je predobar. Kako se zatvara? Čekaj, space, šta space? Kako da ga zatvorim bre? Na shift se zatvara valjda. Dobro ljudi, mislim da bi to bilo kraj klipa, ali ne znam šta da snimam sad tu oko GTA. Ili da snimam šta sam našao. To je stvarno jezivo i jako je creepy, znači... To se nalazi, ja mislim, ovamo. Znači, nećete mi poverovati šta sam našao, znači. To je what the fuck. To se nalazi na ovdje lokaciju, sad ćemo da odemo baš na to mjesto. Neće da idem gore. Ljudi na tom mjestu. Ovdje se nalazi nešto stvarno creepy i sad čekat ćemo da dođemo. Možda većina vas to zna, ali tu se nalazi jedan gliser
koji tako tu ide, jednostavno dođe do ovde i potone tamo. Ide uz zid tu i samo potone. Tako da mi ćemo da ga sačekamo da vidimo da li će da se pojavi. Ok. Uvijek ga nema. Ići ću malo u vodu i sad čekat ću, vratit ću se posle i vidjet ću da je to. Evo ga ljudi! Pogledajte vi u ovo, znači on sam ide, udari ovde i sad će da potone. O, skrenuo je od ovog mog vozila i samo će tu da stane. Inače on dođe do ovde, do tu negde i potone, samo potone. Ne znam šta sad radi. Da ćemo, možemo da uzmemo da vozimo. Meni iskreno kad sam prvi put ovo video bilo strah i nisam smela ni da ga vozim i ništa. Tako da ljudi, nadam se da vam se svidao klip, morate da ga lajkujete i da ga šerujete. Šalim se, to je besplatno pa možete to da uradite. Vama to nema ni minuta, meni to baš mnogo znači. Izvinite, ali baš sam prehlađen i tako da vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav, mama, kakio sam šans. Ćao.